To je inače ciklus prolaznika, urbani pejsaži ispunjeni čovekom na ulici, potrazi za raznim stvarima koje im nedostaju, privučeni veštačkim svetlom, noću. Inače, prizori gradova su potpuno izmiksani, ima tu prizora iz Belgije, iz Francuske, ima i delova Novog Sada, možda će prepoznati neke delove, ali u svakom slučaju centralna tema je čovek u tom veštačkom, urbanom pejsažu koji sam stvorio, sam ga negde kusa i pokušava da nađe smisao i svoj, a ja posmatrajući sve to u celini pokušavam i ja da nađem, da rastumačim tu tišinu i muk ispunjenu mnoštvom ljudi.